Snimka. To gleda iznutra, vidiš da još smrzno. Ja. Ajde. Nemoj pomjerati ništa. Sad samo. Možda neće da je recimo. Da ješ što uzmi. Ajde, smijem. Samo bolje stegni. Daj ne. Možda je dobro, će se sad okrenuti. Pa ne možeš se. Pa dobro. Evo, probaj sad će to. Došao ovdje zec i jede jedine ove jabuke, vidiš. Jede sad zagradi, on jede, ovako, njama, njama, njama.
A vidi lišće šta je krenuo. I hoće djedu da zagradi da ne može ručati zijeku ili jabuku da nam je pojede. Djedu zagradi i ne može od ove žice prići da je ujede, vidiš. Drži ovako. Drži. Gore, ustav. Drži tako. Nemoj nekad dirati. Drži, nemoj da ti obori. Oj, jebe. Aj uzmi tamo kje. Eno dole u tu ruku veliku. Čice. Šta je Harunić? Sad ćemo vam tu krene i da uzmi.
Dosta. Dobre? Adžija! Ima mazak, uči. Ko će s vodom? Snima. A to poslije. Možda